Tamo smo pomislili, odlično je što će cevi stare više od pola veka biti zamenjene, ali će radovi izazvati saobraćajnu gužvu na gradskim ulicama. Visoke temperature i čekanje u koloni nikad ne idu na ruku vozačima. U našem slučaju cevi će biti menjane na frekventnim saobraćajnicama kao što su ulice Sime Pogačarevića, Ive Andrića, Ohridska, Zmajovina, Kajmak Čalanska, Trajka Sošića, Esperanto i Parijske komune. To znači i dodatno strpljenje za vozače i stanare iz tih ulica. U želji da saznamo izmenjeni režim saobraćaja, saznali smo da radovi neće ni početi, bar ne danas kako je najavljivano, verovatno u ponedeljak. Ni to nije sigurno, zato što će se detalji znati sutra nakon sastanka nadležnih. Iz Milenijom tima preduzeća kome je posao dodeljen, saznajemo da je došlo do pomeranja roka za početak radova. I samo toliko. Dok ne počnu radovi koji su vrlo važni za Vranji i Vrnjance, imat ćemo isti režim saobraćaja na gradskim ulicama i iste azbestno-cementne vodovodne cevi.